Poslednjih nekoliko meseci jedno od glavnih pitanja odbornika Zajedno za Šumadiju i Demokratske stranke upućeno lokalnoj vlasti je stanje u medijima nakon privatizacije radiotelevizije Kragujevac i raspisivanje novog konkursa za projektno finansiranje medijskih sadržaja. Prema rečima šefice odborničke grupe Demokratske stranke Jovana Jovanović, lokalna samouprava ima obavezu da obezbedi građanima pravo na objektivno i nepristrasno informisanje, ali da njima očigledno nije u interesu da Kragujevčani budu informisani o njihovom radu u poslednjih 10 meseci. Želimo da obavimo jednog gradonačelnika da se ne trudi i da dalje ne okrivlje novinarsko udruženje za to što ovaj konkurs nije uspeo, da novinarsko udruženje ne okrivlje za to što će ovaj konkurs biti raspisan u nekom kasnijem roku i da izrazimo bojazan da je moguće da i čak i ukoliko danas bude raspisan novi konkurs, što veremo, ne veremo, ali prilično smo sigurni da se neće desiti, dolazimo u jednu situaciju da najverovatnije će biti vrlo teško da se svi ti projekti realizuju do kraja godine, čak i ukoliko budu dobili određena finansijska sredstva. Opet, na samom kraju želeo bih da pozovem gradonačelnika da bar po prvi put prihvati odgovornost za nešto što je uradio, odnosno za nešto što nije učinio, i želimo da apelujemo i na predsjednika Skupštine grada da prihvati ovaj naš zahtev i sazove sednicu po hitnom postupku. Na poslednjoj sednici Skupštine grada odborničke grupe Zajedno za Šumadiju i Demokratske stranke zatražile su proširenje dnevnog reda sednice temom o javnom informisanju, ali je taj zahtev odbačen, ističe Saša Milinić i dodaje da je odgovor gradonačelnika Radomira Nikolića na njegovo pitanje o stanju medijima i konkursnom finansiranju više nego uznemirujući. On je odgovorio da ne misli da je taj konkurs nešto ozbiljno protivzakonit i da u njegovom ponavljanju on uopšte ne želi ništa da menja, smatrajući to vrhunaravnim lokalpatriotizmom. Jer kao to što mi nećemo da dajemo novce medijima izvan grada Kragujevca, to samo potvrđuje našu privrženost. Pa to možda neukim posmatračima tako zvuči. Profesionalcima, kao i udruženjima profesionalaca, ta stvar ne izgleda ni malo šaljivo. Da probam najplastičnije da objasnim. UNS i NUNS nisu rekli gradonačelniku: ne damo predstavnike za komisiju po tom konkursu zato što je konkurs protivzakonita, mi smo čistunci pa smo gadljivi. Pa nije to tema. Oni kažu ovako: gradonačelniče, konkurs ti je protivzakonit. Jel ti hoćeš da izdeliš rešenja, a onda da se neko ko nije dobio rešenje žali pa da obori konkurs, jer ti u stvari nećeš da deliš pare? Uslov da bi podelio pare medijima po tom konkursu je da niko ne može da obori konkurs, da konkurs bude zakonit. Da li ti namerno praviš nezakonit da bi stvarao iluziju da želiš da deliš novac, ali eto nikako tehnički da se realizuje konkurs? A gradonačelnik je na sednici Skupštine grada rekao da. Kaže, neću ništa, jeste protivzakonit i neću tu ništa da menjam. Jer baš to odgovara namenjenoj politici. Da se uruši sistem javnog informisanja u gradu. Zbog svega navedenog, odborničke grupe Zajedno za Šumadiju i Demokratske stranke podneli su zahtev predsjedniku Skupštine grada Milanu Uroševiću za sazivanje sednice po hitnom postupku, na koje bi bilo reči o stanju u medijima u Kragujevcu nakon privatizacije radiotelevizije Kragujevac i neraspisivanje novog konkursa za finansiranje medijskih sadržaja. Ukoliko Skupština grada, odnosno njen predsjednik, u dogovoru sa vladajućom većinom odbije zahtev, to će, prema rečima Milinića, biti nažalost dokaz da Srpska napredna stranka i njeni pomagači potpuno svesno žele da izazovu potpunu devastaciju sistema javnog informisanja.